Marka Žvaka prkosi običnom. Fantasy Premier Liga je virtualna igrica gde 3 miliona i 200.000 ljudi izigrava fudbalske menadžere i vodi svoje ekipe. Veliko nam je zadovoljstvo što smo pod broj 1 malo ušli u sportske vode i pod broj 2 što možemo da vam predstavimo prvog od 3 miliona i 200 u ovom trenutku. Milan Mihajlović. Desivatori, imate određeni budžet da napravite svoj tim od realnih igrača. Krul, Taylor, Bertrand, Van Aanholt, Moore, Wilson, Sterling, Sigurdsson, Di Maria, koga tu još moram da imam u sredini, čoveč. Imam nekog buđevca Bojda iz Brnlija. U napadu su dobro Costa, Aguero i Lukaku trenutno. Ljuto, brate. Inače, da kažemo da je šampion iz bloka 70, slučajnost ili ne. Sigurno nije. I da, užasno bitna stvar, u stvari, to je jako bitno kapitena da pogodiš pravog, jer kapiten nosi duplo bodova i onda ako pogodiš tipa koji da 3 gola, to je ko da je dao 6 golova i tu si već furno ostalima ozbiljno ako ga ostali nemaju. Ko je sad tu veći menadžer, ajde da kažemo? Pa znaš šta, on ima više love nego ja. Tako da sam u tom smislu ja. Malo, smanje kice sam uspio budem prvi, brate. Da. On, znaš kako ide, A evo imamo i ovu našu dvojicu momaka isto. Iako njih nemam u timu, moram budem iskren. Nemaš ni Nemanju ni Branislava. Branislava je mnogo skupa, Nemanja čovjek nije ofanzivan dovoljno da bi ga tu držali. Vidite kako to izgleda. To je tvoj tim. To je sad, divno. To je sad moj tim. I evo, ovde piše da sam prvi na svetu od 3 miliona i 285 hiljada ljudi. A ovo je položaj u ligama i na nivou svetskom. Tako sam svuda, jeli trenutno prvi. Inače se bavim dizajnom zvuka, ako tako mogu neko najplastičnije da kažem. Alo, dolaz vamo. I ako si prvi na kraju godine, to je onda nešto, nedelju dana, engleske, dve utakmice s tretmanom, VIP, ceo fazon, da. Dobar hotel, sve strava, plaćen put. Šta radiš tu, bre? Lici, stani, dolaz vamo. Uj, si mi u blatu ušla. Alo, kretenu, dolaz vamo. Ajde. Pa ću te vežem sad. Lisi, pričam neke važne stvari ovde, čoveče. Ovo mi je prvi tim. One sve igraju, ja? Sve igraju, brate. Kapitenka je ovo što je izbacila nogu. Ne možeš da imaš sve zvezde i ne možeš sve linije tima da imaš ubitačne. I onda je bitno da od sezone do jedne do druge izabereš liniju tima gde ćeš da rotiraš. Znači gde imaš te jeftinije koji u odnosu na utakmice koje igraju da ih menjaš. A da na onim drugim mestima, ja u ovom slučaju u veznom redu i napadu, imate neke ubice koji igraju sve vreme i očekujete da će oni nešto redovno da donose bodove. Za koga navijaš, brate? Pa dobro. Koji je najbolji fudbalski klub na svetu, brate? Najbolje sportsko društvo na svetu je Partizan, naravno, da. Inače, to je sportsko društvo koje ima najveći broj trofeja u svetu kao sportsko društvo. Najtrofejnije sportsko... Još i tvoj, brate. Brate, tačno. Tako šapanja. Jel ima ko je smisli adresa? Ajde, brzo. De lopta! De lopta, brzo! Marka Žvaka prkosi običnom.